Sve Milovanoviću, juče sam tako i sa Lazom razgovarao. Mislim sam da ostavimo sve za kraj za analizu, međutim, mojete odmah da kaže kakva se ta muka nadvila nad Radničkim za tri kola. A ja ću da vas pitam za ovo što se desilo poslednji put. Pa gledajte, muka manje više. Radnički je igrao fenomenalno, ako već je red da prokomentarišem, i oni imaju veliko poštovanje, fudbalski klub Radnički, što se tiče nas, i znamo da je njihov rezultat jedan izuzetan. Ja verujem u njih da će oni se vratiti na pobednički kolosek. Oni dolaze na vašu utakmicu. I to je tako, da. I to je nešto što je jako jasno, i opet kažem, postoji puno objektivnih okolnosti koje izazovu neke neželjene rezultate. Mi smo imali probleme sa nekim povredama koje su u prvi mah izgledale bezazleno. Ali vi imate isto, kao dva brata. I vi imate iste muke kao i oni. Pa realno je, ali u istom smo gradu. Sport je različit, ali na isti način preživljavamo. Imamo situaciju da čekamo večerašnje neke analize doktorske, tako da očekujem da pošto je utakmica sutra, očekujem da ćemo večeras definitivno znati ko može i u kojoj meri da pomogne. Igraćemo kao da smo kompletni, bukvalno. Videlo se u Beogradu da nam je falilo malo, na kraju taj rezultat je bio totalno nerealan, ali imali smo i mi svoja neka razmišljanja i pokušali da se prištedimo. Pokušat ćemo da na utakmici u Surdulici damo svoj maksimum i nadam se da će to biti dovoljno za neki pozitivan rezultat. To je ekipa koju jako respektujemo, koja je izuzetno pojačana i imaju dobar rezultat. Mi ćemo, kažem, radimo i pripremamo se, vidjet ćemo u kom sastavu. Očekujemo, evo, jubilarni put, ali već smo mislili da ćemo uspjeti da završimo po pitanju pojačanja. To ide malo teže, ali će biti baš brzo. Surdulica je iznenadila. Rekao ste pojačanja, mali grad, dobro, oni guraju novac u futbol, međutim, očigledno da su im ambicija porasla. O, tako je, to je ekipa jedna ozbiljna sa ozbiljnim igračima koji imaju i svoj kvalitet i renome, tako da nas očekuje jako zahtevna utakmica, baš konkretno, pogotovo obzirom na našu situaciju, jer i igrači koji izlaze iz povreda nemaju nijedan trening, tako da, ali mi ćemo se boriti svakako.